Oni došla tipa, jes? Para idemo sa borbom bikolobodača Jozo Perušković, doktor iz Posušja sa svojim lugom. I Rogeša, Dini, Ramljaka, Donji Vakuf. Imaš na tremu, momak. Evo je. Pa sam jela sada krenu. Pozdrav prije borbe. Poljubci, pa onda svađa. Ajde, mi je lepas. Ajde gore. Čega se bojim? Čega se bojim? Čega se bojim? Udareni oči. Vrat, vrat. Tahir Gazić, glavni sudija. Šta kaže Hussein? Nema šta na rinu, pa vam šta na rinu, ne znam. Baci ga van i šta. Ajde crni, ako imaš. Ne zvoljio ga, ne? Ha? Ne zvoljio ga, ne? Pa vidim, vratim. Neće, nemoj mlada utrčat, neće buna, nemoj se bojet. Trebaš nam još pjevat. Ma ova pjevačica bježi, zdano Bog, sam će nogu pa...